I pozdrav svima ljudi, danas ćemo da igramo Raft Survival. Ovo je druga epizoda. Ko nije nek pogleda prvu epizodu, to je juče bilo. I možemo da krenemo. Tu ćemo da preživljavamo, evo. Kao što možete tu da vidite. Bacite like i subscribe. I hvala vam na 100 subscribera. To da vam se zahvalim. I eto, možemo ovdje da počnemo da sada tu preživimo. Prvo šta ćemo da vidimo da li je stigla voda. Jeste. Evo odmah ćemo da ovdje napravimo za drugu. Sada, gdje je ovdje hrana, da li je stigla riba? Kad bude stigla riba, onda ćemo da ispečemo ribu, a za sada ćemo da pokušamo da proširimo. Ovdje uzimamo drva da vidimo šta u njih počekujemo. Tu uzet ćemo ovu kao trsu. Još samo onaj tamo balvan. Nećemo moći. Moram da uzmem onaj balvan tamo. Treba imam drvo. Koji ćemo da stavimo ovdje. Da vidimo šta smo dobili u ovim kopcu. Dobro, imamo kopcu. Moramo da nešto stavimo. Ovaj kao chest. Treba mi ovdje. Ne znam sada kako tu ostavim. Mada neka ga tu. A sada ćemo još da skupljamo drva da bi proširili. A što vidite, ja ovdje u ćošku imam i kopiju, što je odlično. Što je odlično ako Ajkula ovdje krene da jede, da grize ovu platformu, tačnije da se ruši. Za to je dobro koplje. A sada ćemo još da uzimamo drva, pa ćemo da probamo još nešto da napravimo. Sada ćemo da pokušamo nešto da napravimo, ali samo da prođu reklame. Evo ga, prošlo. Napravit ćemo sada, mislim da proširimo platformu ili neku peć ili nešto, ili zid da napravimo. Evo, peć ne možemo, tako da napravit ćemo ovo. To ćemo skroz što možemo odstaviti. Vidimo šta možemo tu. Ne, što bi uzeo drvo. Dobro, sada ćemo da proširimo platformu. Još jedno drvo.
napravit ćemo još veći, još veću platformu i krenut ćemo da pravimo sprat. Ajde, samo da uzmemo ono drvo i još jedno, ono tamo, možemo nešto da napravimo. U sljedećem videu idemo na ostrovo jedno. Ovdje ćemo zajedno kopče. Za 6 sati se otvara. Sada ćemo da ispečemo ribu. I da to pojedemo tu ćemo. Da probamo još da proširimo ovu našu platformu. Ovdje ćemo. Ajde. To sada ćemo ovdje opet da pravimo nešto, ali šta bi ovdje mogli da napravimo? Sekiru. Ja, morat ćemo još da skupimo za taj onaj kramp. Tako da sad ćemo još da skupljamo, evo je, evo ga. Ono drvo, to mi treba, još jedno ćemo ovo da uzmemo, mislim uzet ćemo sve, jer će nam treba, zato što hoću da napravim i šešir. Evo ga, sada ćemo da napravimo, pošto imamo mi već sekiru, napravit ćemo to. Evo ga. Napravit ćemo kasnije u sljedećoj epizodi i štap za pecanje. Neka nam to tu, ovo ćemo tu, eto ga, da vidimo da li je gotova riba. Evo ga. Ranac, uzet ćemo ribu. To sada. Tek voda. Eto ga. Šta nam se zakačilo ovdje? To. Vidjet ćemo sada da li ćemo moći da napravimo, da malo još proširimo ovu kao platformu. Moći ćemo. Evo ga.
Tako. Sada ćemo još da malo proširimo platformu i eto. Gde ćemo? Tu i eto. Upravo nas sad napala ajkula ovde. Ali ja nisam, kasno sam video. To tu... I ne znam šta. To bi bilo to valjda. Još malo ćemo da proširimo i završavamo video. Tu. Fali mi samo jedno drvo. Ali nema veze, kad već mogu i ova druga, onda ću da uzmem. Tu i tu. To, proširili smo. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Veliki pozdrav i vidimo se u nekom narednom klipu.